mojem življenju, šta je bilo, šta se deraš? Imam jedne divne vesti za tebe. Živojene, jedine vesti koje sam uvijek dobio od tebe, ja sam samo kad treba da me biješ. Ali sada nije to! Šta je sada? Jel ti znaš da se ti sviđaš, Stinky? A znam, ali više se sviđa Baja. Nema veze, bitno je samo ko napravi prvi korak. A šta će biti sa Milislavom, hoćeš ti biti s njom? Hoću. Ali Živojene, Milislavi se sviđa Baja. Apsolutno me ne zanima. Tvoja je Sinka, moja je Milislava. I to je to. Idemo ti ja napravimo prvi korak. A šta će biti s Bajom? Kako se beše kaže, ko prvi devojci, njegova devojka. Tako je, Živojene, idemo!